jutra u milosti Božjoj čitat ćemo iz Evanđelja po Mateju, 4. glava, stihovi 1 do 11. Kaže ovako: Tada Isusa odvede duh u pustinju da ga đavo kuša. I postivši dana 40 i noći 40 na posledku gladne. I pristupi k njemu kušač i reče: Ako si sin Božji, reci da kamenje ovo postanu hlebovi. A on odgovori i reče: Pisano je, ne živi čovjek o samom hlebu, no o svakoj reči koji izlazi iz usta Božji. Tada ga đavo odvede u sveti grad i postavi ga na krilo hrama, a mu reče: Ako si sin Božji, skoči dole, jer pisano je, anđelima svojim zapovedit će za tebe i uzet će te na ruke, da kako ne zapneš za kamen nogom svojom. A Isus mu reče: I ovo je napisano, nemoj kušati gospoda, Boga svojeg. I opet ga uze đavo i odvede ga na goru, vrlo visoku, i pokaza mu sva carstva ovoga sveta i slavu njegovu. I reče mu: Sve ovo daću tebi ako padneš i pokloniš mi se. Tada mu Isus reče: Idi od mene, Satano, jer je napisano: Gospodu Bogu svom klanje se i njemu jedinom služi. Kaže, tada ga đavo ostavi i gle, anđeli pristupiše i služa. Ništa, pomolit ćemo se nad rečju. Gospode, Oče nebeski, hvala ti za ovu priliku, za tvoju milost, novu, Gospode, i ovoga jutra i ovoga dana. Hvala ti za reč tvoju, Gospode, kroz koju možemo se učiti, Gospode, rasti i biti sve bolji vernici i sluge Tvoje, Gospode. Molim te da nas blagosloviš sve, da blagosloviš Tvoju reč, da govoriš našim srcima i da radiš u našim srcima. Neka te bude sva slava nama, neka bude na blagoslov u imenu Isusa Hrista, molimo. Amin. Amin. Možete sesti. Evo ovako, ovo je svima poznata već priča i verovatno mnogi od nas su čuli propovedi na ovu priču mnogo puta, neko desetinu puta, neko manje, neko možda i više desetine puta čuo propovjed na ovu reč, vjerojatno mnogo puta smo i čitali, jer je ovo jedno od, da kažemo, poznatijih odeljaka u Bibliji koji to svi hrišćani treba da znaju. Ono što je meni privuklo pažnju i ono što ja verujem da je meni Bog govorio kroz ove stihove, jeste zašto je ova priča tu, koji je razlog, šta je pravi razlog? I pokušao sam nađem pravi kontekst ove priče, zašto se ovo desilo ovde, zašto je đavo došao baš tad da kuša Isusa, kaže, kad je ovaj 40 dana postio u pustinji i danju i noću, ništa nije jeo i tad mu pristupi đavo. I mnogo puta sam se pitao, pa ja se inače tako dosta puta pitan kada pročitam neki tekst, zašto se to dogodilo? Jer znam da u Bibliji sve ima svoj razlog. I ništa nema bez razloga, samo se to desilo ovako što se desilo, kao neka slučajnost. Pa, hteo bih da vas razočaram, u Bibliji nema slučajnosti i ja verujem da nema nikakve slučajnosti u svetu, da je ta reč samo izmišljena, a sve se događa s razlogom i zbog nečega, ne može se desiti slučajno samo od sebe. To inače govore nevernici i ta reč je izašla iz usta ateista, ljudi koji odbacuju Boga. Znači, kod Boga ima sve sa razlogom i Bog je sve stvorio sa razlogom i sve što se dešava, da li dobro ili loše u ovom svetu, dešava se sa razlogom. Zato i ova priča je ovde sa razlogom. E sad, da li mi razumemo pravi razlog? E, to je pitanje. Jako je bitno za Bibliju, za reč Božiju, za nas kao vernike, da uvek tražimo kontekst. Jer mi moramo sagledavati stvari iz konteksta, ne možemo samo uzimati stvari odavde, pročitamo jednu reč i na osnovu toga donosimo jedan zaključak. Što se tiče Biblije, da bi mogao da govoriš, da bi mogao da shvatiš sve stvari, moraš da znaš ceo kontekst. Jer cela Biblija je povezana, nema, sad ovaj deo ovde, sad ovaj deo, ne, to je jedna nit koji prati od početka do kraja, sve je povezano i sve je sa razlogom. Tako je ova priča, kaže da je pristupio đavo njemu i počeo da kuša Isusa Hrista.
i mnoge stvari mogu da se izvuku odavde, ima dosta stvari koje mi možemo da naučimo ovde. I jeste ono što je radio đavo ovde, šta je on radio? On je terao Hrista da uradi nešto, da proba, da napravi od kamenja hlebove. Da li mogu Isus Hrista uraditi? A on se branio rečio, jer tako. I mi jasno znamo da svi kroz ovaj tekst, kroz reč Božju, mi se učimo kako da se branimo od neprijatelja. Jer šta vidimo? On napada našu veru. Napada ono na što nas je Bog poslao. Ono što trebamo da uradimo. Sledeće što kaže Isus na odgovor, ne živi čovjek samo o hlebu, nego svako reč koji izlazi iz usta Božji. A onda ga odvede u sveti grad i postavi ga na krilo hrama i kaže: ako si sin Bože, skoči dole, jer je pisan. Opa, znači, đavo čita. Đavo čita Bibliju i zna dobru Bibliju, i zna dobru reč. Kaže, jer je pisano, anđelima svojim zapovedit će za tebe i uzet će te na ruke, da kako ne zapneš za kamen nogom svojom. Da li je ovo zapisano za Isusa Hrista? Jeste. Jeste, to jeste. Ali on koristi pogrešno. Ovo jeste istinita reč. Ovo jeste zapisano u psalmu u psalmu 91 je zapisana ova reč. Jeste. Govori se za Hrista. Ali đavo koristi pogrešno. Vidite, on koristi istinu i okreće kako njemu odgovara, da zavede ljude s puta. I to je ono što smo mnogo puta čuli do sad i to je ono što smo naučili kroz ovaj tekst. Ali Isus kaže njemu, i ovo je napisano, kaže: ne kušaj Gospoda Boga svoga. Aha, pa kako sad to, zašto Isus jednostavno nije skočio sa hrama? Zato što ovo je istina. Pa, evo ovako, svaki pravi vernik, kao Isus, on sledi volju Božiju i on neće kušati Boga. Isus ne želi da kuša Oca, iako on zna da to može, iako je sam polu čovjek, on neće da radi stvari koje nisu u planu za ono što on treba da uradi, jer tako? Znači, on ne da ništa da ga omete sa puta koji on krenuo, on je krenuo na put ka krstu. I on ne dozvoljava ništa da ga omete. A kako se brani? Brani se reči Bože. E sad, da bi razumeli tačno šta đavo ovde pokušava kroz ove stvari sve, mi moramo da odemo u pustanju. Da, ne znam da li ste to nekad čuli ili vam je neko rekao, ali da bi razumeli šta se ovde dešava, šta đavo hoće od Isusa. Da li on samo hoće onda uradi ovo ili ono, ili koji je pravi razlog ove priče? Da bi razumeli, moramo otići u postanje, 3. glava, stihovi 1 do 18. Znači, postanje, 3. glava, stihovi 1 do 18. Kaže ovako: ali zmija beše lukava i imao sve zveri poljske, koje stvori Gospod Bog. Pa reče ženi: je li istina da je Bog kazao da ne jedete sa svakog drveta u vrtu? Jer istina da ti je Bog rekao da ne smete da jedete sa drveta u vrtu. Znači, on stvara sumnju već ovde ženi. A žena reče zmiji: mi jedemo roda sa svakog drveta u vrtu, samo roda sa onoga drveta usred vrta, kazao je Bog, ne jedite i ne dirajte na nje da ne umrete. I pazite šta zmija kaže u 4. stihu sledeće. A zmija reče ženi: nećete mi umreti, nego zna Bog da će vam se u onaj dan kad okusite s njegovo otvoriti oči, pa ćete postati kao bogovi i znati šta je dobro, šta li je zlo. Nego đavo voli da zavara. I žena, videći da je rod na drvetu dobar za jelo i da ga je milina gledati i da je drvo vrlo dobro, drago radi znanja, uzabra roda s njega i okusi, pa dade i mužu svojemu, te i on okusi.
Tažde, kaže, tada im se otvoriše oči i videše da su goli, pa spletoše od lišća smokava i načiniše sebi pregače. Zasad ćemo stati ovdje. Šta se dešava ovdje sad? Kako ovo veze ima sa Matejom 4. glava gde Isusa kuša đavo? A reći ću vam. Ovdje što je đavo uradio, naterao je čoveka da ne posluša Boga. Bog je rekao, ne smiješ da jedeš samo s tog drveta, sve ostalo ti je dozvoljeno. Sve ostalo možeš jesti. A zmija je došla, postavila sumnju, udarila na ženu. Ne znam gde je Adam bio kad se to dešavalo. Trebao je biti pored žene. Ali nije. Očigledno da nije. Nije odbranio ženu. Žena je pala, pa je pao i on. Sa njom. I šta su radili? Poslušali su koga? Đavola. Jer vidite šta se dešava ovdje? Oni su pali, zato što su nisu poslušali Boga i poslušali su đavola. A đavo koristi istinu. Da li su oni umrli? Nisu. Nisu fizički. Ali duhovno su umrli skroz. Đavo ih je ubio ovdje. Duhovno ih je ubio. Porazio ih. Oni su stvoreni na sliku Božiju i đavo ih je prevario. Ali ovdje kakve to veze ima sa Matejom 4. glava? Pa ima velike veze. Jer ono što je đavo uradio ovdje, on pokušava sad sa Isusom Hristom. Kaže ovako. Šta on govori? Ono će od Isusovima poslušati. Da li vi vidite ovo? On kaže ovako, ako si sin Boži, reci da ovo kamenje postanu hlebovi. On ga navodi da ga posluša. Đavo hoće Isus Hrist da posluša njega. Ne može, ne živi čovjek samo o hlebu, kaže on Isus. A čovjek može. E vidite, šta onda pokušava? Đavo kaže, odveo ga je tamo na krilo jednog hrama i kaže mu da skoči, jer anđelima svojim zapovedit ću da te nose, da ne zapneš za nogom svojom. Kaže, isto je pisano, ne kušaj Gospoda Boga svojom. Znači, on se brani rečju Božijom. Isus Hrist se brani i neće da posluša đavola. E, da li vidite, ovo je ista situacija kao u đavo hoće da obori Hrista ovdje. Da ga posluša, kao što je Adam i Eva su poslušali đavola. Uvijek. Ali, Hrist nije grešnik. Hrist sledi volju svoga oca. I on ne skreće sa puta. I on ne želi da posluša đavola. On sluša samo oca. I sluša i prati samo zadatak koji ima da uradi. I hoće da izvrši volju svoga oca. I on kaže da je hrana moja je da vrši volju svoga oca. U evanđelu po Jovanu, sad nemoj sretim, tačno koja glava. To je njegova hrana. A vidite što đavo radi. Đavo hoće na taj način da odvoji čoveka od Boga time što će da postane neposlušan Bogu. Tako što će izvrstati istinu. I to je ovdje što on radi. I to je isto što je radi u Edenskom vrtu. On je izvrnuo istinu što je Bog rekao. I na to je čovjek da ne posluša Boga. I onda isto ovdje u pustini pokušava da izvrne istinu, koristi pravi stih, pravo obećanje, izvrće ga i hoće da natera Hrista da ga posluša. Pa skoči odavde, napravi ove hlebove, pokloni mi se. Pa kaže, peže od mene, bre, sam tome. Tako i mi treba da kažemo. Svaki put kad nam dođe neko koji neki propovednik, brat ili kogoda je, kada počne ovako da govori, da izvrće istinu, da mu kaže, beže mene s tom naukom. Ne mislim da teramo bukvalno ljude, ali treba im skrenuti pažnju. Moramo se čuvati ovakvih ljudi,
Jer ovakvi ljudi su vođeni kome? Ko vodi ovako? Ko iskrivljuje istinu? Pa đavo! Ljudi koji iskrivljuju istinu su pod utjecajem đavola. Nažalost, mnogi hrišćani mogu biti pod ovim utjecajem isto. Čak spašeni. Mogu biti. Evo više da ja strogo verujem da hrišćan ne može biti obuzet demonima, đavolom ili bilo čemu, zato što je on spašen, ima Duha Svetog u sebi i tu nema mesta za druge stvari. Kad je Duh u tebi, ne može biti dva duha, ono, dobar i loš. Ali čoveku đavo i njegovi demoni utiču na njegove misli. Utiču. Kaže, ko neki profesor je rekao, ko ptice lete oko glave, ubacuju ti misli, ono, pokušava da te skrene. Koliko danas propovednika propoveda iskrivljenu reč? Ne propoveda iz konteksta. Uzme reč odavde da bi opravdao neki svoj greh ili loše vođenje. Ili da te prikrije strasti svoga tela. Uzimaju i izvrću. Ljudi kao što su Joel Osteen, Joyce Meyer i mnogi drugi, onaj, kako se zove, Bell, iz Engleske, onaj, koji je napisao Bog je ljubav knjigu. Nevjerovatno, niko neće ići u pakor napisao. I koristi neke stihove ono, iz Biblije da Bog je umrza sve, znači Bog hoće da se svi spasu i on je to uzeo i napravio knjigu i niko neće ići u pakor, živite kako hoćete, živite razvratno, ono, i svi idete u raj na kraju, ono. Ko je to prevara, ko je to uticaj Sotone kroz tog čovjeka? I nažalost mnogi padaju. I mnogi veruju đavolu, umjesto da veruju Bogu. Zato uvijek kada čitam, uvijek kada slušamo reč Božju, tražimo kontekst, a onda prihvatajmo da li je to to. Ne uzimemo reč, rečenicu, pa čak i jedan deo priče, zdravo za gotovo, nego sve uvijek ima veze zašto je napisano. I povezano je sa nečim. Moramo naći šta je to. Da bismo razumeli pravo, da bismo bili vođeni na prav način. Jer Bog ne želi da mi budemo u neznanju. Bog baš govori kako hoće da znamo njegovu reč. Tražimo mudrost, braće i sestre. Ovo je jako bitno. Jehovini svjedoci, kako su zavedeni? Ima ljudi tamo koji stvarno hoće da budu religiozni, koji hoće da traže Boga, a su prevareni. Zato što su im vođe takve. A možda su i neke vođe, ono stvarno religiozni ljudi, ali su prevareni od đavola. Oni veruju da postoji Isus Hrist, ali ne veruju da je Bog. Kao samo anđel. Pa ja sam imao priče s njim, kada pričaju samo ko se pobegnuo. Ali piše. Evo on Filipinima. Piše. Šta je rekao Toma? Apostol, je rekao, ti si Gospod moj Bog, kaže. Pavle ga nazove Bogom, Petar ga nazove Bogom. Kaže, on sam za sebe nije rekao nikada je Bog, jer nije. Jovan 10.30, otac i ja jednostavno. Šta je to? Kako nije Bog? Ali oni odbacuju istinu i uzimaju nešto drugo što nije istina i vode se tim. Iskrivljuju reč Božju. Čak neke stvari iz njihove Biblije izbacuju. Kažu, mi imamo originalni grčki prevod, tu piše ovako. Rekao, daj da hoćete da uzmem sad grčki prevod, pa da vam kažem šta piše. Oni gledaju. Ja ne znam grčki, ali imam te neke alate koje koristim i prevode, koji mi pomažu da razumem reči. Svaki hrišćanin treba da bude čovjek koji će ispitivati, non stop, tražiti reč Božju. Ići reč po reč. Pa svaka reč u jednoj rečenici, znate Pavle kad piše nešto. Po njegovoj jednoj rečenici, u jednom stihu ima 10 različitih stvari koje on spominje sa razlogom i koristi reči sa razlogom. I jako dobro s Biblijom čitati polako, temeljno. A možda i jedan stih pročitati 10 puta da bi ga razumeo.
A i ako misliš da si ga razumno, pročitaj ga još koje par puta, možda ćeš otkriti još nešto u tom što nisi zapravo razumeo. Reč Božja je bogata, puna, mudra, nema mudrije knjige napisane zato što je ispisana Božjim duhom i kroz njegovu reč. To je živo. Reč. Ova reč nije slovo, kaže duh i život. Ovo, ne mislim na listo, nego na ovo što je zapisano. Utiče na srca, menja srca ljudi, menja srce čoveka. Kada se govori ispravno, ali kad se koristi lažno, ljudi propade. A kaže Biblija da teško onome koji savlazni jednog od ovih malenih, a misli se na velike, teško onome koji izvrće istinu. Kaže da će mu lakše biti nego teže će mu biti nego da se obesi glina i nisko kalen. Da. Pazimo kako čitamo reč Božju. Pazimo kako razumemo, a pazimo još više kako govorimo drugima. Jako je bitno govoriti reči iz konteksta. Evo nam na primjer, još jedan primjer mnogih koji propovedaju danas propovednika. Vidite, otvori se neka priča, uzme se jedan strih. Evo na primjer Marko druga glava. Evo sad ćemo dodati Marko druga glava. Marko druga glava kaže ovako. Kaže da je u Kapernaumu posle nekoliko dana bio ušao Isus i došao u neku kuću i tamo se sakupiše mnogi okolo te kuće i oni govoriše reč, propovedao im je tamo. I sad, bilo je mnogo, puno ljudi tamo, zadesila se neka četvorica ovdje ljudi koji su nosili nekog čovjeka na nosici. I došli su tamo, Isus je pohvalio njihovu veru kad su ga spustili kroz krov, dole ispred njega. I to je to. I onda ja vidim ljudi uzimaju ovu priču i propoveduju do četvrtog stiha i to je to. I govore da je tema ovdje vera ove četvorice. Govore da je ovo glavna stvar ovdje. Ili pročitaj i celu priču koja je do 12. stiha. Šta je tema ovdje? Kaže, vera ove četvorice. Zato što ih Isus pohvalio. Nemaš pojma. Ja ti kažem da ti koji govoriš tako nemaš pojma. Ti si daleko od poznanja reče Bože. Ovdje kontakt stvari jeste oproštenje greha. Jer šta je Isus rekao tomu koji je donet na nosilima? Sinko, oprašti si grijesi tvoj. A šta je to? Pokazuje se da vlast Isusa Krista je takva da može da oprosti greh. A šta to pokaže? Da je Bog. I to je glavni kontekst ovoga. A ljudi izvrću i propovedaju kako oni hoće. Hrabra vera četvorice. Jeste i Hrist ih je pohvalio za to. Ne kažem ja da nisu oni bili hrabri, da nisu imali vere. Ali ovdje je glavna tema ove priče, oproštenje greha. I svako propovedanje, i svaka glavna tema, svake propovedi reče Božje o Hristu, jeste oproštenje greha. Ne možeš imati veru bez oproštenja greha. U Evanđelju po Mateju, 13. glava, govori se o pričama, jer tako, sad smo skoro radili sa Brankom te priče, priča o sejaču i ostale poslije. I znate šta ljudi govore? A tu se govori o vrstama vernika. Ja molim? A tu se radi o vrstama vernika, 4 vrste vernika, ono. Pogotovo priča o sejači.
Ja kažem ne, ne radi se samo o jednoj vrsti vernika i ostalim vrstima nevernika. Kaže, ali opet vi ne razumete kontekst koji je. Ne, mi znamo, to se radi ovo što smo mi rekli i ti nemaš pojma, jeste. Pa i pročite glavu 13, cela glava 13 priča o carstvu Božijem. Cela glava priča, znači to je kontekst. I ko ulazi u carstvo Božije, samo onaj ko je dobra zemlja. I onda nastavlja i govori o carstvu Božijem posle toga. A ljudi ne, ne žele istinu. Žele kako oni hoće. Zato što su loši, zato što oni osete da su možda to seme koje pored puta. Pa dobro, to je vernik koji je dolazi u crku pa ne sluša pa ode prazan. Nije ošta, to je osoba koja će ići u pakao. I druga osoba koja je u trnju ići će u pakao i na kamenu. I treća, jer su na kraju svi otišli. A govori se o onome koji ulazi u carstvo Bože, to je onaj koji, gde se ne padne na dobro zemlju. To je čovjek koji se na novo rodi. Ali ljudi ne žele da slušaju pravu istinu. Čitaju, a ne vidu. Žele da čuju samo ono što njima odgovara. A takvi neće završiti u carstvu nebeskom. Eto, baš ta priča govori o tome. Kako mi to primenjujemo u našim životima? Kako čitamo reč Božiju? Da li čitamo stvari onako kako su napisane? Da li žudimo da saznamo razlog zašto je nešto napisano, kada je napisano, ili samo pročitamo, ajde smo pročitali. Ili nas nismo toliko zainteresovani kad čitamo nešto da nađemo kontekst, zašto je to napisano. Kao što rekao, sve ima razlog. Možeš ići polako. Bibliju ne možeš čitati brzo. Bibliju ne možeš shvatiti za sat, dva vremena dnevno, koliko god da provodiš, za 5 minuta, za 15, 5 sati, 12 sati, koliko god da čitaš. Možeš ići postepeno i temeljno. I moraš tražiti mudrost od Boga da ti pomogne u tome. Da razumeš. Bez toga sam ne možeš razumeti. Kogod da si pametan, da si najpametniji čovjek na svetu, ne možeš razumeti. Treba ti mudrost Božija i Božji duh da te vodi u tome. A ja verujem da je Bog svakome dao da razume ko hoće. Jer kaže sam Isus, ako mu dete zatraži hleba, neće mu dati kamen. Je tako, ako mu zatraži ribu, neće mu dati zmiju. Kaže, ako nekom fali mudrosti, nek traži, dobit će. U Jakovu. Jakovljove, poslije. Tražimo mudrost da razumemo reč Božiju. Da ne bi bili ovakvi kao ovi ljudi. Da ne bi bili isto prevareni. Razumeti pogrešnu reč Božiju je jako strašno. Znači što ćeš biti, automatski si prevaren. Automatski si prevaren. I đavolova taktika jeste da natera svak čoveka da je neposlušan Bogu. Jer to je zapravo greh. Ko je greh? Šta je greh? Koji je prvi greh koji je došao na čoveka? Neposlušnost. Neposlušnost, pa to je povuklo ponos i ostale stvari, a neposlušnost. Ti kad ne poslušaš Boga, ti si u grehu. Kaže, ne ubij, a ti ubiješ neposlušnost. Zgrešio si. Je li tako? A znate šta, kažu u Jakovljivoj poslanici, ako znaš šta je dobro, a ne činiš, kaže, greh je. Pa ti vidi. Vi kako mi trebamo, koje standarde imamo. I možda se živi tako. Do Božje pomoć. Jer znači ćemo grešiti. Mi smo bezgrešni ovdje, ali... Ali imamo, utiče na naš savjest, pa kad zgrešimo, mi znamo da smo zgrešili, pa se pokajamo, pa se trudimo da ne grešimo, više tako je, tako. Čim ti imaš u glavi savjest koja te proganja zbog greha, znači da Bog radi u tebi.
kad ga učiniš, recimo. A još bolje ako ga ne učiniš, onda rasteš više dugova. Tako da ne savjetujem da ga rešimo, naprotiv, trebamo ostaviti greh. To je Božja zapovest. Ali moramo biti pažljivi. Isto moramo biti pažljivi kada slušamo nekog ko propoveda. Da li govori on tačno? S čim to poveze? Da li to stvarno, da li se to uklapa u ceo Božji koncept? Da li se to uklapa u celo, u sve ovo? Ne možete izvaditi jednu stvar i pričati šta hoćeš. Zato je to na mom srcu, ono koliko mi razumemo i koliko proveravamo Bibliju i koliko ispravno čitamo tekstove iz Biblije. I kada slušamo, da li prihvatamo odmor ili ipak proveravamo da li je to stvarno tako ima smisla. Ili sve što čujemo prihvatamo zdravo za gotovo. Ne valja to tako. Kažu da Pavle kad propovedao tamo negde da su ispitivali svaku reč, su proveravali u Svetom pismu da li je. I to je dobro. Kako god da znaš neko, kako god da je neko koji je propovednik dobar i da je ispravno, ti trebaš njega proveravati. I čak skrenuti mu pažnju ako vidiš da nešto nije, da se ne uklapa. Ima nekih pa govore, ne treba se kajati više. Ako si se pokajao jednom, kako je to izvrtanje istine? Teško tim ljudima. Teško. Znači ti teraš time što govoriš, ne trebaš da se kaješ i učiš druge, tako ti učiš ljude da budu neposlušni. Pokajao sam se jednom i to je to, Bog mi je oprostio, sad više ne treba. Ko je to prevara? I mnoge prevare ima danas u crkvi. I sve se to čini samo da bi vas đavo naterao da ne slušate Boga. On hoće da njega slušate. On hoće da njega sledite. On, taj đavo, hoće da njega poslušate. Zato što vas mrzi. Znate zašto vas đavo mrzi? Toliko. Zato što ste stvoreni na sliku Božju. A s tim da ste stvoreni na sliku Božju svaki put kada ne slušate Boga i kada ne slušamo Boga, mi kvarimo tu sliku Božju. To gnevi Gospoda. To gnevi Gospoda. Mi trebamo da prikazujemo onoga koji nas je stvorio u svetlo onom koji on jeste. E to je naša... Da li ste razmišljali o tome? Koliko mi veliku svrhu imamo ovde na zemlji? A koliko puta padamo da to izvršimo? Koliko smo daleko od toga? A zato smo stvoreni. Da budemo slika Božja ovde na zemlji. Da svetljamo za njega. A mnogo puta to ne radimo. Ne da ne mnogo puta, nego jako retko to radimo zapravo. Ali evo, ovo nam je potica jedan da krenemo da radimo tako. Da se učimo da prepoznajemo taj đavolov glas koji nas tera da ne slušamo Boga. Da znamo da mu odgovorimo. Kaže, pisano je ovde, ali je zapisano i ovde. Zato je, vidite koliko je bitno znati reč Božiju. Isus nam to, mi učimo iz te priče, jer tako, u Mateju 4. glava, je bitno znati reč Božiju. Jer đavo napada reč Božiju, ako ti ne znaš reč Božiju, ti ćeš da padneš. Ali ako znaš, ti možda se odbraniš. Jer to ti je taj oklop. Kaže, u Efecijima tamo, navucite sav oklop Božji, ajde da pročitamo to. Ajde da pročitamo, to je reč Božja, treba je čitati. Treba čitati što više. Kaže ovako. Kaže od 30. stiha u 6. glavi.
Zato uzmite sve oružje Božje, da biste se mogli odupreti u zli dan i odoljevavši svemu, održate se. Znači da uzmemo taj oklop Božji. Kaže da bi se mogli odupreti. Kome? Pa neprijatelju. Kad? Kad pokušava da nas prevari. U zli dan. I, do, i odoljaš i svemu održati se, da bi mogli da se održimo. Pa šta kaže dalje? Stojte dakle, opasavši bedra svoje istinom, obukavši se u oklop pravde. Šta znači ovo? Kako opasavši bedra svojom istinom? Pa treba uvijek da pričamo istinu i da stojimo u istini, to je ono pravo. Ali isto tako, mi moramo znati istinu. Mi moramo znati šta je istina, je tako? Da bi se opasali s istinom, mi moramo znati. A kad znamo istinu, onda je lakše. Onda nam je to ko oklop. Istina nam je oklop. To je što reč govori. I oklop pravde. Oni koji drži istinu, on je pod Božjom pravednošću. A mi smo pod Božjom pravednošću zato što smo spoznali istinu, istina se oslobodila. A naša istina je Gospod Isus Hrist. Njegova žrtva i ono što je on uradio. On je put, istina i život. Jovan 14.6. Kaže dalje, i obušaš i 15. stih, Efesijom 6. glava, i obukavš noge u pripravnost za evanđelje mira. I ono što trebamo jeste kako se borimo protiv neprijatelja i njegove laži i njegove prevare, zato što obuvamo naše noge u evanđelje mira. Idemo i širimo reč spasenja. To je ono što treba da radimo. To je, tako pobeđujemo neprijatelja. Vidite? I kaže iznad svega, stih 16. Uzmite štit vere o kojoj će moći pogositi sve ognjene strele nečastivoga. Ćao, non stop ispaljujete otrovne strele. Bacite misli loše. Mi trebamo da imamo štit vere. Naša vera nas čuva u tome. Ali vera kroz poznanje istine. Je li tako? I kacigu spasenja uzmite i mač duha koja je reč Božija. Čovjek ako nešto ne zna, mora izgubiti. Da. Mora nastradati nekim. Da. Ali ako se obučemo u oklop Božji, da. Ne možete. Ako zna, lakše se brani. Zato, jer shvatate sad, koliko uopšte nije ovo bezazleno. To je neprijatelj cilj, svaki dan to radi, on vara ljude, tera ih da slušaju njega. A ti čim ne poslušaš Boga i poveruješ ovom glasu, ti spušaš ovo djavo. Njegov si sluga, kad slušaš njega. Ali, mi to nećemo raditi, jer tako? Zato ova reč koja mi je došla, jeste, dovede naše malo, kako se zove, stanje uma, da razumemo kako čitamo, da razumemo kako neprijatelj napada, zašto napada, na koji način i kako možemo da se obranimo u tog napada. Moramo znati istinu, moramo provjeravati reč Božju, moramo znati reč Božju, moramo studirati jako i truditi se, tražiti kontekst, razumevanje, mudrost u Boga za to. Da nas ne bi đavo natjelo da slušamo njega. Koristeći Božju reč, đavo pokušava da natjera ljude da njega slušaju. Zamislite. Lukav je on. A Bog nam daje mudrosti i reč njegovu. I reči koje slušamo ovakve i poruke da bi znali za to, a i da znamo kako da se obranimo. Zato nemojmo da budemo ovakvi. Nemojmo da nas nosi svaki vetar nauke. Podržimo se Božje nauke. Božje puteva. Božje istine. Nikad ne dovodite to u pitanje.
ali dovodite sve u pitanje što mi mu ulazi van toga. Jako je teško, ima mnogo ljudi danas, koji u Srbiji mogu imati crkava koji izvrću reč Božiju. Zamislite kakav će sud pretrpeti. A mi ne mogu biti takvi. Pazimo da stojimo na istini. Pazimo što govorimo drugom. Proveravajte uvijek da li ste u pravu. Da li to što vi hoćete reći je u skladu sa Biblijom. Da li se uklopa, ako se ne uklopa, bolje ništa ne kažeš. Bog voli svoju reč. Bog voli svoga sina. I Bog voli istinu. Nemamo se igrati sa tim. Neka sva slava Gospodu. Amin. Amin.